Na S Media portalu i radiju S do 5. septembra imat ćete prilike da podelite sa celim svetom sve što znate o našoj zemlji. Akcija je počela, baš kao i glasanje, pa vaše predloge, fotografije, videozapise i eseje na temu najlepših predela Srbije možete slati na e-mail adresu srbijajenajlepša@radios.rs ili u programu Radio S ispričati zašto i gde je Srbija najlepša. Srbija je cijela lepa i preporučio bih Valjevski kraj, tamo Divčibare, Valjevo i okolina, to je jako živopisan predeo, onako bogat vodom i eto ja sam iz tih krajeva, zato ih preporučujem taj kraj. Goca Trža najviše voli miris pečenog kukuruza, ali nije joj strano ni vodanje krava, dok Romana Panić priznaje da boravak u unutrašnjosti najviše voli zbog gastronomskih pikanterija. Srpsko selo je divno zato što sam ja provela detinjstvo na srpskom selu i volela bih da nije umrlo, nažalost. Selo u kome sam ja odrasla, u Grinovci, ispod rudnika u Šumadiji, je toliko ostarilo, nema više mladih ljudi, ništa se ne dešava, kuće su se srušile. Srbija je uglavnom nešto što uvijek podsjeća na dobru hranu, na dobru muziku, na mnogo zelenila, znači Šumadija, to je neko, znači srce Srbije i prave one srpske kuće ili kafane, znači tradicionalna jela, to je ono što je upečatljivo. Čuli ste šta kažu poznati, a ukoliko i vi imate šta da kažete, svakako se priključite akciji jer vas kao nagrade očekuju putovanje, laptop i naravno kamera i fotoaparat kojim ćete zabeležiti ono zbog čega najviše volite Srbiju.